Pa sad, kad izađemo iz ove farme, ja ću da bide malo jači, ne jano, svi mi. Mi smo malo, sad malo jači, razumiješ, i tako. Neću više za male pare ja da pijam. Ne stikaš. Ja. Pa ja koliko sam videla... 1000 eura od najminje to makaki i to ako hoću. Ja ću da sedim kod kuće, neću da pjevam, neće, a oni te da me zovu, ja znam to. Ako nećeš ti, drugi hoće. Pa ne znam, ja mislim da... A? Ako tobe radi za 2000 evra, koliko će da uzme posle farme? 4 milijuna. Šta?